Profesor Edibe, izvolite. Ono prvo bih pomenuo što se ne slažem ni sa jednim od ljudi. Tipa, zemlja nije okrugla, zemlja više liči na krompir. A sad, što je površina vode, to je zaokrugljuje, to je druga stvar. Ja ću svakako biti kratak, htio sam samo da repliciram na ovaj termin, to jest kako je gospodin opisao zemlju, tu sferičnu zemlju, da ona nije okrugla, nego da je kao krompir više i da je voda ta koja zapravo daje oblik toj zemlji. Zvanično, eto, ako niste znali, znači, zvanično u kosmičkom smislu, zemlja, sfera, znači opšte prihvaćeni model, je savršena sfera. Znači, ta razlika koja postoji u obimu, ako se gleda od severnog ka južnom polu i okolo, jel? I razlika između obima na ekvatoru je prvo beznačajno mala u odnosu na kompletan obim koji, jel, iznosi koliko ono beš, 70.050 km. E sad, što se tiče zemlje krompira, to je takođe netočno, zato što kad bi se zemlja smanjila recimo na veličinu jedne, ne znam, bilijarske kugle, vi uopšte držeći tu zemlju, sad od te veličine u ruci, ne biste primetili bilo kakve izbočine, da se tako, bilo kakav reljef ne bi primetili. Znači ona bi bila, zapravo kažu stručnjaci, još više glatka nego sama bilijarska kugla koju smo svi držali u ruci, a kad bi recimo bila kao košarkaška lopta, ni tad takođe ne bi osetili taj reljef. Ta voda koju navodi gospodin kao da kažemo, faktor koji daje oblik savršene sfere, ta voda bi se više bi izgledala na tako jednoj lopti kao vlažnost. Šta više, jedan od najvećih popularizatora nauke, pa, a pre svega kosmologije, gospodin Neil deGrasse Tyson, je rekao da kad bi dakle smanjili zemlju na tako jednu malu loptu, da bi razlika između najvišeg vrha na zemlji, u ovom slučaju dakle Mount Everesta, i najdubljeg, koji je skoro 12 km, jel, a takođe imamo istu situaciju s Mount Everestom, da bi ta razlika između tog najvećeg vrha i tog najdubljeg rascepa u okeanu bio manji nego što je ovaj rascep na otisku prsta između ove linije koja se da videti okom i onog udubljenja, da ga tako nazovemo, između tih linija na otisku prsta. A vi prstom te otiske onako jedite i jade osjećate. Znači, definitivno zemlja ne može biti krompir, čak iako je sfera. To je, malo mi je to bilo. Dobro, shvatili smo. Hvala, Žorže. Saša Panić. Hvala, Gorane. Voleo bih, ako može neko da podeli po pitanju oblika, ne moramo sada, ali da znate, ima odličan video po pitanju tog sferičnog oblika nebeskih tela. Imamo četiri kruga na ekranu, evo mogu i da vam pokažem, imam ga ovde otvorenog. Evo ja ću sada da podelim, nemoj ti, tebi je računar. Može. Karen bi je tako. To je prost dokaz da ne mora da znači, jer mi kad gledamo na televiziji ili na kompjutoru, na YouTube-u, nasine snimke nebeskih tela, mi vidimo i na televiziji kako to nama izgleda sferično, a i dalje znamo da je televizor ravna površina. Tako da to ništa ne znači. I Vesko, ako nam podeli ovaj video, možemo da vidimo četiri kruga na ekranu koja kad čovek pomeri te krugove, jedan je konveksan, jedan je konkavan, jedan je samo ravan papir na ekranu, a četvrto je zaista sfera. Evo, ako možeš pusti ga, Vesko, da, ne mora sa tonom. Da li možete da razaznate šta je, koji oblik je svako od ova četiri tela? To je postavka u ovom videu. Evo, možemo da pogledamo. Eto, malo samo da ubacim od sebe.
tvoj doprinos. Imamo ljudi ovde. Dobro, hvala Saša, tvoj doprinos je bio dragocen. Evo ovako, gledate iz ugla iz kojeg je odsečak senke na sferi zaista kružnog oblika, ali samo gornja njegova polovina. Ako se gleda cela senka, to je druga stvar. A ako se uzme lopta koja je veća od Lego kockice, mogli bi da se dobiju uslovi da njena senka zaista liči na krug. Znači, pričamo o specifičnim efektima. Slično može da se ponaša kad mala kružna sfera uleće u senku velike sfere. Ista stvar je sa senkom. Tu dolazimo do problema. Koji problem? Pa recimo, senka lopte, a da je polumesec. Nema šanse. Pa nema, ni ja kažem. Tu se slažem. Polumesec sa loptom, to negdje ne ide. Polumesec koji je Pola meseca koja je delimično osvetljena kugla, da polovina sija, a polovina utami, to može. A je pola meseca, da. To je ravno. Sad čekaj, molim te samo da odgovorim kolegi koji se javio vašem. Ovako. Da je gravitacija elektrostatičke prirode, u ovom trenutku ili bi lebdio ili bi se prilepio za zemlju, zato što je metalna instalacija koja se koristi za postavljanje ove zgrade uzemljena, znači delimično bi ekranirao celo elektromagnetsko polje i jedan dobar deo elektrostatičkog polja i osjećao bi se drugačije, znači možda bi mogao da letim, da skočim 10 metara uvis, da ne osjećam svoju težinu. Elektrostatika se zaista meša u eksperimente koji se koriste za merenje mase. Čak onaj čuveni Cavendishov eksperiment, da bi se precizno izveo, mora da se radi unutar Faradejevog kaveza da se otkloni uticaj elektrostatike. Ja ću da najavim sledeću temu odmah, a tu će Goran Berger imati šta da kaže, zato što je on vršio sam snimanja, a ja ću te snimke da prikažem i imao i na neki način i zaključak koji je vrlo interesantan i bilo bi interesantno da svi vide. Ja ću samo jedno kratko svoje, da kažem, pitanje, Nenade. Sad smo malo krenuli tebe da bombardujemo s pitanjima, zato što tvoje kolege su čutljive. Ja nisam ostao šta da radim, Zoran je tu, ali ne znam. Zorane, pomagajte. Evo, jedno pitanje. Kako je mesec uvek istom tačkom okrenut ka zemlji, ako je ta gravitacija zakon koji deluje na masu meseca prilikom njegove rotacije? Gorane, znate da smo pričali o ovome, znate moj stav i znate da neke stvari baš ne bih hteo da pominjem. Mesec je vrlo neobičan, zaista mene lično strašno kopka. Što bi se reklo, dušu ne bi dao, ali svoje telo bi dao da doznam neke stvari. Idemo na tu opciju. Kako je moguće da je mesec slučajno, koji se odvoji od zemlje, naravno, kako nam kaže nauka, baš pravilno kružnog oblika i da je njegova rotacija jednaka revoluciji, a da pritom njegova veličina u odnosu na njegovu, naravno, srazmernu udaljenost od sunca i zemlje, bude u takvoj korelaciji da prilikom pomračenja sunca imamo potpuno preklapanje površine koja, da kažemo, do korone naleže kao poklopac iste, kao dva petodinarca, iste površine. Po mom mišljenju to ne može nikako da bude slučajno. I ja ne očekujem sad ne da od tebe da ti kažeš, jer jasno je da ne može to tačno da nauka nema odgovor na to. Međutim, pre nego što kažeš svoje mišljenje, ja bih htio da kažem jednu stvar. Podsjetimo se da je Galilej, smatra se, otkrio čisto optičkim observacijom, kako bi ti to rekao, četiri satelita, ona najveća četiri satelita Jupitera, koji su, naravno, znamo, mnogo, mnogo manji od Jupitera. A Jupiter je na udaljenosti od 864 miliona kilometara od Zemlje. Galilej je video, dakle, te kamenčiće, na toj razdaljini sa svojim teleskopom, koji ima mogućnost uveličavanja optičkim zoomom do 30 puta, postoji u muzeju. Dakle, moje pitanje, kako je on mogao da vidi
te tačkice, da ne kažem, pošto je Jupiter tačkica, sa takvim zoomom, ako je daljina zaista tolika? Evo zašto to pitam. Zato što će sada Goran demonstrirati, poslije ćeš naravno ti Nenade reći šta misliš, ili tvoji kolege, tvoje kolege. Goran Berger je sa svojim aparatom od, možda ću pogrešiti, otprilike 60 puta zoom ima, možda i malo više, mogao da vidi i snimi Saturn. Ja ću sašerovati u stvari snimak tog Saturna, da vidite, evo ga Saturn, sa njegovog snimka. Saturn koji je udaljen 1,5 milijardi kilometara. Međutim, i to nije sve. On je video i zvezde, slikao ih, odnosno snimio ih, koje su još na hiljade puta dalje, po zvaničnoj astronomiji, naravno, od Saturna. Ja ću pustiti ovaj snimak, ali pošto nemoguće na toj koji udaljenosti da se statično potpunosti namesti, tako da malo lebdi snimak. A evo, recimo, to je Saturn. A evo da vidite zvezdu. Ja nisam zapamtio koja je zvezda koju je on fotografisao, on to zna, on će to reći. Ovo je snimak zvezde. E sad, to su znači milijone kilometara, milijardi kilometara. On je uspio fotografskim aparatom koji ima 60 puta optički zoom, kao i Galilei. Znači, ja ne sumnjam da su oni mogli da vide. Ja sumnjam da je reč o toj udaljenosti koja je zvanična nauka nama zapravo predstavlja. E sad, s tim u vezi, ja ću sada da zamolim Gorana da se uključi, da prokomentariše ovo, a onda ću dati jedno od mogućih objašnjenja, jer evo svakog gledalaca može da vidi na šta vam ovo liči. Na šta svima liči ovaj snimak zvezde. E, Gorane, ako možeš da se uključiš, pa ću paralelno sa tobom da komentarišam, odnosno da puštam snimak. Goran treba da se odmutira. Igore? Tu sam. E, ja sam pustio... Čujete me? E, da. Da, vidio sam snimak. E, ovo je tvoj... Prva ispravka, moj aparat nije ništa nepoznato, to je Nikon P900 koji ima optički zoom 83 puta uveličava. Ja sam malo pogrešio. Znači, ali... ja sam, nije to bitno. Ja sam to snimao kroz prozor svog stana. Znači, ja živim na petom spratu, znači visina petog sprata je koliko? 15 metara. Ja živim u Sandeniju gde je visina, nadmorska visina negde ispod 100 metara. Znači, to je sa severne strane Pariza, znači to su GPS koordinate odakle je to snimano. To je snimano na severnoj strani i to je zvezda koju zvanična nauka zove Procyon. To sam skinuo sa interneta i to je sigurno ta zvezda. Šta sam ja tu hteo da kažem? Bez nečega da me ne površno ne shvati ni nauka, ni gledalci, ni niko. Jednostavno, ja sam hteo da kažem da ta zvezda, kako nauka, zvanična nauka kaže da su zvezde, jeli, sunce, kao što je naše sunce. To meni uopšte ne liči, pošto je to vizuelni snimak koji je verodostojan, što nije montaža, to je sirov snimak, znači bez Photoshopa, bez ičega. Da li vama to liči na sunce? Mislim, nekome od vas, nauci ili tebi ili gledocima, meni to uopšte ne liči na sunce. Ja sam poslao vama, ne znam da li imate snimak zoomiranja sunca, a to je ta zvezda. Znači, to nema veze jedno sa drugim. Drugo, to meni liči, da. Ne, izvini, završi pa ću ja reći. Završite pa ću ja reći. Da, meni to više liči na neko svetlo, na neki, čak meni na svetlo, na neki odbljesak nečega, nekog svetla, da tako kažem, kroz neku tečnost, da ne kažem, kroz vodu.
liči na neku, kao da voda se talasa, a to vidimo kroz to talasanje vode. Meni na to liči. Eto, toliko o tom snimku. Hvala. Budite, Gorane, još sa nama. Ja ću sada gledocima pružiti priliku i Nenadu da vide još jednu stvar, pošto ovo zaista liči na refleksiju sa vode. Porobajte da zapamtite kako izgleda ovaj snimak zvezde. I sada pogledajte nešto drugo, a to je kako izgleda refleksija vode. Da li vam je to srodno, ako ne slično? Da li vas to podsjeća na snimak zvezde koji je kroz vodu, zapravo odsjaj kroz vodu, od vode, ajde tako bolje da kažem. Evo, pogledajte. Vidite kako izgleda. A vraćam vam ponovo snimak zvezde koju je snimio Goran. Vidite? I evo imamo još jedan argument. Evo pogledajte, eksperiment je napravio čovek. Upravo, evo da vidite početak eksperimenta, on se približava i u lavoru ima vodu, ima naravno površinu koja je reflektujuća i dobija isti efekat. Vi ne gledate direktno, odnosno mi ne gledamo direktno neko telo ili neku plazmu, nego vidimo odblesak. E, to sam hteo da samo prokomentarišete. Evo, može i Nenad, ako ima neku ideju. Naravno. Izvolite. Prvo, mnogo mi je lepo ovaj snimak, izuzetno lepo izgleda, ljudi, ono je neverovatno. Obzirom da sam bio fotograf amater kao dete, a obzirom da sam pokušavao, što bi se reklo, i da fotografišem sa teleskopa i znam veliku razliku u čemu se razlikuje teleobjektiv od teleskopa, gospodinu Georgu, ili beše Georg Berger, ili tako? Gospodinu Georgu, tačnije Goranu, ja ću Goran. Gospodinu Goranu bi mogao samo jednu stvar da kažem, znači svaki objektiv ima svoju aberaciju. Pitanje je koliko je on dobro urađen, da tako kažem, da snima vrlo udaljene objekte. Znači ono što ta zvezda umesto tačkastog izvora postaje površina, to je vezano za sam kvalitet objektiva. Probajte, ako možete od nekoga da pozajmite teleskop, lično bi preporučio barem preko 80 mm, 120 recimo, nešto tako pa naviše, i da napravite adapter za kameru i uradite isti snimak. Dobit ćete sličan efekat ovom talasanju koji smo videli, ali mnogo manje površine zvezde. Zato što njena vidljiva površina zaista jeste malo. To što je ona razvučena na veliki deo ekrana, to je samo kvalitet optike koja je prilagođena fotografisanju relativno bliskih objekata. Znači, fotografisanju u okviru onoga što nam je u vidokrugu na zemlji. A što se tiče ovih talasanja, sećate se da sam govorio o talasanjima u gornjim slojevima atmosfere, ali ovo nije to. Ovo strašno podsjeća na to. Ovo su talasanje u nižim slojevima atmosfere, tačnije varijacije usled vetra, usled čestica prašine, usled bilo čega, koje dovode do refleksije i refrakcije svetlosti koje dolazi do njih. I veoma je težak problem, on je strašno izražen kod pravljenja, kad su dosta razmišljali o laserima kao oružju. Problem ovoga tipa je izuzetno težak, preko kojeg nisu uspjeli baš dobro da pređu. Znači, došlo se dotle da su recimo kod laserskog oružja čak uradili fazno konjugovano ogledalo, znači pošalje se probni laserski zrak ka meti, dobije se refleksija nazad, a ogledalo se postavi tako da koriguje sve moguće aberacije usput. Pošto su ti procesi u atmosferi spori od brzine prostiranja laserskog zraka, po teoriji bi trebalo da fokusira tačno na metu. Međutim, ovakve efekte čak nisu uspeli ni na taj način dobro da otklone. Znači, poznato mi je, znam apsolutno o čemu se radi, ali me oduševio snimak. Gospodine Berger, da li biste hteli na neki način preko Gorana da mi recimo pošaljete to? Mnogo je lep snimak.
Dogovorit ćemo se posle za taj snimak. Važi, znači, nek proba identičnu stvar, ali uz teleskop koji ima ne refraktor, nego reflektor, znači sa ogledalom, i koji ima prečnik onog ogledala barem 120 mm, pošto to nije mala investicija, nek vidi nekog od prijatelja, poznanika, kogod, koji ima, i da se na njega napravi ovaj adapter za kameru. Dobit će slični efekat, ali umanjeno. Pitanje optike, podešavanja optike. Da li me čujete? Da. Ja se izvinjavam, trenutno mora da pričam bez slušalica, jer ja pričam preko telefona, pa mi se telefon ispraznio. No, to je nebitno. Prvo pitanje je, mislim, nemojte da me shvatite, niko, ni gledalci, ni vi, ja nemam ništa protiv vas. Jedino moj cilj je svega ovoga što radim, a radim to ne samo što se tiče ravne zemlje ili takve stvari, nego uopšte potraga za istinom. Za istinom u svetu u kome mi živimo, bez obzira da ja nekoga pobijam ili podržavam. Ovo što ja radim i što pričam, to su apsolutno moja shvatanja, moja istraživanja i sve moje. Ja stavljam samo svoje snimke ili snimke od prijatelja koje ja znam lično i koje dobro poznajem i kojima verujem. Kao što vi imate svoje prijatelje, ja bih vas pitao nešto, bez da vas ponižavam niti nešto, kako je moguće da ja sa aparatom koji ima 84 puta optički zoom snimim zvezdu, uveličam je do te veličine da je mi vidimo, koja se vidi kao tačkica na nebu, koja je udaljena milijardama kilometra. To je tehnički nemoguće. To ne možete da mi kažete nikako da je to moguće. To je nemoguće tehnički. Vi se raspitajte o fotografiji, o zoomiranju, o svemu, pa mi onda dajte odgovor. Ne morate odmah. To je nemoguće, gospodine. To znači da ta zvezda nije daleko toliko. Eto, to je prvo što sam hteo da kažem. Hvala. Mogu. Gospodine Berger, ja sam se fotografijom bavio negde od davnih vremena kad je celuloid bio još u upotrebi. Probao sam, video sam neke stvari. Razlog što sam vam rekao da probate isti snimak sa reflektorskim teleskopom, ne refraktorskim, jeste u tome da refraktori unose neku dodatnu aberaciju. Druga stvar, reflektor može da se nađe relativno velike površine. Treća stvar koja je vezana za sam fotoaparat, vrlo je bitno da li radi u autofokus modu gde će se pogubiti ili radi u ručnom manualnom fokusu. Jeste slikali sa manualnim fokusom? Ja uvek slikam sa manualnim fokusom, ja sam fotograf. I šta sam ja, ja se izvinjam ponovo, moram da vam postavim pitanje. Nije bitno da li je, kakav je fokus, bitno je da je nemoguće da je nešto što je udaljeno milijardama kilometra, kako vi kažete, bude zoomirano na taj način. Ja to ne bi mogao da zoomiram nikad. Znači, uvećanje toga sa 84 puta zoomom optičkim bi bilo jedan milimetar veće nego što mi vidimo to golim okom. A to, kao što ste videli, je velika razlika od golog oka. To je moje pitanje vama. I ne vama lično. Mislim, nemojte pogrešiti me sad, ja nemam ništa protiv vas lično. Ja poštujem nauku i svakog poštujem, ali to ne da je pitanje to vama. To ja uopšte postavim pitanje kako je to tehnički moguće. Da li vi imate odgovor na to? A to da ja tražim teleskope, to je drugo pitanje. Kao čovek koji se bavio fotografijom, apsolutno znam o čemu pričam. Znači, ja iza sebe možda nemam kilometre filma, ali imam barem par kilometara filma koji sam uradio. Ono što može se kaže, kao što znate, sve na ovom svetu ima neki svoj kvalitet obrade. Kvalitet obrade refraktorskih sočiva, znači u refraktorskih sistema,
i kvalitet određivanja njihove krajnje distance kod distancera, da li smo prešli tačku beskonačnosti pa je fokus malo otišao dalje od površine osetljivog elementa, to je drugo pitanje. Zato vas molim da uradite sličnu fotografiju ili slični snimak, ali sa nečim što je predviđeno da posmatra daleke objekte i gde kod reflektora to ogledalo mnogo kvalitetnije izvedeno, čak i kod jeftinih reflektora je izvedeno kvalitetnije nego što može da se uradi na fotoaparatu koji je kao fotoaparat kome nije namena to. Znam tačno o kojim se efektima radi i zbog čega dobijate to što dobijate i zašto dobijate površinski veliki objekat koji ste snimili. A znam i šta se dešava da napravi one kao talasići i zašto zaista izgledaju kao talasi. Fasciniran sam kako to lepo izgleda, ali imam objašnjenje za svaki od tih detalja. Zato vas molim kao čoveka kojeg cenim i poštujem da vi imate želju da doznate istinu. Jedan od načina da doznate istinu je da proverite na drugom tipu sistema, znači optičkih, šta je unela optika u celu priču. I realno rečeno, rekao sam vam šta bi bilo najbolje da probate, da vidite koliko koja optika unosi. Između ostalog, to je jedan od razloga zašto se observatorije prave na velikim visinama gde je efekat atmosfere mali ili zbog čega smo se trudili da izbacimo u orbitu teleskope. Evo dobro, pošto Goran još uvek nije tu, njemu je internet izgleda pukao. Da, moguće, hvala. Prvo bih htio da vam prikažem jedan snimak, prvenstveno zbog gospodina Dimitrijevića, da objasnim mi šta se ovde dešava. Evo o čemu se radi. Radi se o raketi koja je lansirana i koja je snimana sa zemlje. Međutim, na visinama od negde preko 80 km dešava se nešto jako čudno. Dakle, profesor Dimitrijević, ako može da pogleda, voleo bih da pogleda ovo što ću sada pustiti. To je jedan snimak. Komentarisat će gospodin Jovan. Sada gledamo i pratimo snimak lansiranja SpaceX programa Falcon 9, piše ovde, ne piše, 2017. ili 2018. godine u pitanju. Ovo su neki od zvaničnih snimaka. U ovom momentu, ovde negde, a i odavde negde, je počelo prodiranje. Ovde su isključili motore da bi li malo usporili pred dolazak do vode. Ovde su negde počeli prodiranje oba modula, čeonog modula i onog nosača takozvanog, koji je nosio raketu. Šta se ovde vidi? Vidi se neprirodna svetlost motora i ogroman neki dim. Dotle se video plamen rakete kao Brenner na Schweiss aparatu kod varioca autogenog. To je oblik plamena rakete u atmosferi. Ovde se nešto, sad namerno su odzumirali, ovde se vidi da se nešto dogodilo. Pojavila se neki dim se pojavio, pojavilo se neko titranje u svim smerovima. Jasno se vide dva modula, dva motora. Da odmah objasnim, ovo je vrh rakete, a ovo je nosač dosadašnji koji je tu raketu podigao na ovu visinu. I jedan i drugi još uvek imaju goriva. Pazite ove talase ove, što bi neki rekli svemirski talasi. Objasniću zbog čega dolazi kasnije do ovog talasanja. Šta se primećuje? Primećuje se na ovom prvom modulu, koji je ušao u vodu, velika difuznost
svetlosti. Znači, neka četiri ili možda pet motora, ne znam sad, ne mogu da procenim, možda čak i šest, jedan, dva, tri, četiri, pet za sada, pod uglom od čak 60 stepeni i više bacaju svetlost. To je ono kao kad bi neko upalio baterijsku lampu pod vodom. A pazite, ovaj drugi modul šta ovde radi. Kakvi su ovo talasi? Znači, morao je snimatelj da odzumira, da neko ne bi počeo da se pita šta ovaj tamo radi. Gde se on to praćaka? Znači, u ovom trenutku su ugašeni motori, usporavaju raketu da se ne bi razbila, da može bezbedno da uđe u vodu. I odzumiravaju da mi ne vidimo šta se tamo događa. Evo, nešto čudno je počelo se događa. Stidljivo se zumira, da ne bismo provalili šta se tu događa. Znači, opet prostiranje svetlosti pod 60 stepeni od motora, znači širok ugao svetlosti motora, i neprirodno prostiranje, rekao bih, talasanje svetlosti, uzburkala se voda ili ne znam nija tačno šta se tu događa, opet neko praćakanje. Zašto raketa nosač praćaka, a vrh, nos rakete, da kažem, ne praćaka? Raketa nosač je ispraznila svoje rezervoare, ona ima vrlo malo goriva. Znači, ona se ponaša ko dete sa mišićima kad ga bacite u more. Ima one mišiće na rukama i oni ga izbacuju, koliko god da dete zaroni pod vodu, ti mišići će uvek da ga izbace na površinu vode. To su ti prazni tankovi na nosaču koji je ispraznio svoje tankove do ove visine. Dok je vrh rakete punih tankova težak i ne izlazi iz vode, on roni kroz vodu. Znači, evo ga ponovo, praćaka po površini vode pokušavaju da ga zarone nekako. Evo, tačno se vidi kao da neko baca one kamenčiće po jezeru. Praćaka po površini vode. To se događa samo ovome kome su prazni rezervoari. On će kasnije na neki način da izađe iz te vode i da padne na zemlju, da se zapali, a ovaj ide dalje. Naravno, ni jedan ni drugi ne stižu do svoda. Deluje da ta voda mnogo debela, to jest duboka. Nijedan ni drugi izgleda nisu ni krenuli pravo ka svodu. Ovaj ide po površini vode praćaka, a ovaj ide u dubinu nekako, ali ipak nekako sporo zalazi. Na kraju će biti izbačen na površinu. Ima snima kada se vidi da i on pada na zemlju posle toga. Znači, ovo je momenat prodiranja u vodu. Znači, ovoliko talasanja nekog, ovoliko nečega, nemoguće da je dim od ovog motora stigao čak ovde. Nego je to samo svetlost od motora koja se kroz vodu širi na sve strane. I dalje plovi po vodi. Ugao od 60 stepeni iza njegovih motora pokazuje jasno, evo, zoomirano fino, pokazuje jasno da se on kreće kroz nekakav fluid. Ovoliko daleko
Ovo bi već trebalo teoretski da bude na 250 km na 300, da je već svemir i ne bi trebalo da postoje ovakvi neki oblačići ili ne znam šta, ne bi smelo da bude ovako dugačak trag, znači toliko dugačak trag svetlosti može samo kroz gust fluid da ostane, kroz maglu, kroz, ne znam, vodu, a ne kroz vakum svemira, pa da raketni motor ostavlja trag na vakumu. Ne može u vakumu da ostavi, nema na osnovu čega da se svetlost odbije na ovolikoj udaljenosti. Ovo je udaljenost od najmanje 200-300 metara. A možda i više od samog modula. Znači, to bi trebalo da se vidi samo tačkasto kao upaljen upaljač motor. Ne bi smelo da se vidi 200 metara od njega trag svetlosni, maltene kao kometa neka. Ovde se vidi dok putuje kroz atmosferu kako izgleda plan motora rakete. Znači, ovo je još uvek u atmosferi. Ovako izgleda u atmosferi raketa i njen motor. Znači, ono sve što smo videli do sada nije bilo ovako duguljasto, nego se sve širilo pod 60 stepeni. Tih 60 stepeni ukazuju na vodu. A od koje visine otprilike procenjuješ da ulazi u vodu? To je stalno sve, uvek su u pitanju tih 80 do 90 kilometara. To je ono što oni zovu ionosfera. Evo ovo je nemoguće. Znači, ovo može samo u vodi da se dogodi ovako nešto. Znači, namerno ću da vratim 10 sekundi nazad, gde počinje, da kažem, ova penetracija površine vode. Oni to zovu odvajanje drugog stepena. Odakle čak ovde sa strane neka turbulencija, šta je to, molim? Ako je tamo ionosfera, ako je to ređe 100 puta nego vazduh na površini zemlje, odakve ovakve stvari na... I uvek taj ugao od 60 stepeni. Malo pre je bio Brenner kao na švajs aparatu jednog varioca, a sada se pojavljuje ugao, vidi se i druga vrsta goriva. Znači, do malo pre se trošilo takozvano booster gorivo, a ovde se već u pitanju zbog plavičaste svetlosti se već koristi kombinacija vodonika i kiseonika. Evo opet neko praćakanje. Znači, po čemu praćaka ovo? Tesla je izračunao potencijalni naboj, što će reći, on je to tada zvao ionosferom, nije imao tačnu predstavu šta je to tamo gore, ali je izračunao nekih 4 miliona volti između ionosfere i zemlje. I uvek je sanjao da iskoristi toliki električni potencijal da ga nekako upregne za ovu civilizaciju. Znači, to je ono ogroman elektronaboj, samo ga nekako treba, što kaže, uzeti i iskoristiti. On je, znači, sve vreme sanjao o tome da to iskoristi na neki način, jer je shvatio da je ogromna količina elektriciteta između tog dela neba i zemlje. Ali onog momenta kad se shvati da gore ima voda, onda sve jednačine i sve ostale stvari postaju, dobijaju novu dimenziju, nov ugao gledanja. Znači, do momenta kada mi mislimo da je tamo retka atmosfera, 100 puta ređa nego na zemlji, takozvana ionosfera, onog momenta kad shvatimo da je gore sloj vode,
posle toga dobijaju smisao i Markonijeva radio emisija iz Amerike za Evropu, znači ima od čega da se odbije, od vode. Znači, ti talasi, oni se odbijaju od tog sloja vode tamo gore, to su dugi talasi, odbijaju se. Inače, neka mi jedan radioamater objasni na kom centimetru jonosfere počinje odbijanje radiotalasa. Ako pušta Marconi radioemisiju na dugim talasima iz Amerike, a ovamo debešano u Francuskoj, neko hvata te radiotalase, neka mi objasni jedan radioamater na kom centimetru ili na kom metru jonosfere počinje da se odbija talas, ovaj, jonosfera, znači to je 100 puta ređe od atmosfere ovde dole. Kad je nešto 100 puta ređe, pa nema od čega da se odbije. Radiotalasi se odbijaju od brda, radiotalasi se odbijaju od lima, od zgrade, ali da se odbiju od 100 puta ređeg vazduha od kojeg mi udišemo, pa izvini, to je nemoguće. Ali zato ako tamo gore ima neka površina vode, pa onda bi još i bilo moguće nekakvo odbijanje talasa, jer ima od čega da se odbije, od površine vode. Ovo je snimak koji je uradio amater sa dve kamere, ovaj, jedna noćna optika, neka vojna noćna optika, a drugo običnom kamerom, u obe varijante sa dosta dobrim zoomom. Evo ovde se vidi preko noćne optike kako to izgleda, trag. Znači, ovo je kako treba da izgleda motor koji radi u atmosferi. Znači, uporedni snimci. Evo, momenat ulaska u vodu. Ponovo pale motori. Evo, evo, dim ide ispred rakete. Znači, nemoguće. Nego se svetlost kroz vodu širi. Sad će on to da zoomira malo bolje. Evo, opet neko praćakanje ovde. Znači, praćakanje se uvek događa samo na tom booster modulu koji je to gurao do te visine. Njemu su prazni rezervoari, puni su vazduha i izbacuju ga na površinu vode. Ovome drugome su puni rezervoari i on nema problema, on njega voda ne izbacuje. To je na svim lansiranjima koje sam ispratio ovog tipa uvek tako bilo. Znači, ovolika svetlost, to se događa od svetlosti motora, od gasova koji su ostali u toj vodi. Ovaj, znači, ti, kuda je prošla ta raketa, ona ostavila određene gasove i onda valjda ti motori osvetljavaju to. Malo je potpuno nejasno da li bi se i u vodi, kad bi sad pustili neku raketu da uđe u okean ili u nešto, događalo slično tako neko širenje svetlosti. Sve počinje da se događa usporeno. Zašto usporeno? Iz razloga što kroz gušći fluid ne može da ide onom brzinom raketa kao kroz vazduh. Kroz vazduh je išla jednom brzinom, a kroz vodu ne može da napreduje tim brzinama. Profesore Dimitrijeviću? Mislim, znate, zona sa vodom iznad stratosfere, to je fizički nemoguće. Prvo, kolika je tamo temperatura? Jeste leteli nekad avionom? Jel vam pilot govorio kad letite na 10.000 metara kolika je temperatura? Znači, kako onda objašnjavate ovo? Ovaj ja ovo ne mogu da objasnim zato što nemam sve podatke, niti znam. Mislim, ovako prvi put gledam jednu sliku, ja jedno mogu da kažem da je nemoguće fizički da postoji sloj vode iznad stratosfere. Dobro, i to je vrlo značajno. Neka temperatura, znači temperatura opada sa visinom
i letovi se valjda avionom, kaže. Može samo kratko vezano može, za ovu temperaturu. Pa da, mislim, ne možemo reći sad, znate vi koja je temperatura na visini od 10 km, znamo, vozili smo se i uvek je, jeste, pilot je uvek govorio da je to temperatura znatno niža nego na površini zemlje, na kraju krajeva zbog toga se krila nekad i lede, svi znamo da je tamo niža temperatura, međutim, imamo situaciju da u stratosferi temperatura se povećava sa visinom. Šta ćemo sad s tim? Pa onda u mezosferi koja je sledeća, znači, pazite, imate troposferu, ona je negdje do 17 km. I tu se temperatura smanjuje sa visinom. Pa onda imate stratosferu koja je od 17 pa negdje do 50. Tu se temperatura povećava sa visinom. Znači, pa mezosferu koja je opet, znači šta se nekod 50 pa negdje do 85 koliko li, gde se temperatura ponovo smanjuje sa visinom. Pa onda posle toga dolazi ova termosfera gde se temperatura, kao što je samo ime kaže, povećava sa visinom. Razumete u čemu se radi? Znači, mi imamo naizmenično snižanje temperature po povećanju, tako da taj argument već ne stoji. Da li ja verujem da gore postoji neki vodeni svod? Pa sad, ne baš. Ali... Mislim, pre svega, osim temperature, tu je i pritisak, tu je i sila gravitacije, ne bi mogla jedan stabilan sloj vode na toj visini. Ne, niste me razumeli, ja ne tvrdim da gore postoji voda, nego samo kažem da vaš argument da se temperatura konstantno smanjuje i da bi se u tom slučaju, predošćem da ste navodili na to, ta voda smrznula da bi postala led, prosto taj argument ne stoji. Znači, temperatura se smanjuje, pa se povećava. Pa se smanjuje, pa se povećava. Samo to, a daleko od toga da tvrdim da gore postoji neki svod koji je sačinjen od vode. Ne radi se o tome. Nego samo da vodite računa kad navodite nešto kao protoargument za, kao što ste ovde naveli temperaturu, kao protoargument za postojanje gore vode, nije dobar argument. Samo o tome vodite računa, jer navodno temperatura se povećava, pa smanjuje. Povećava, pa smanjuje. I to drastično. Pustio sam anomaliju gravitacije koja se dogodila na Hvaru prošle godine. Dobro. Za 10 minuta nivo mora je otišao 2 metra gore, za 5 minuta je otišao 2 metra gore i za sledećih 5 minuta se vratio 2 metra nazad. Nivo mora. U redu. To je gravitacijska anomalija nastala usled popuštanja potencijala na jednom delu svoda. Znači, popustilo je elektromagnetno polje između svoda i zemlje, pa se more podiglo bez daška vetra, bez tsunami talasa, bez ičega. Pogledajte za taj dan... Trenutno gledaš kako raste nivo mora bez ikakvog razloga. Hrvatska Hvar. Razloga ima, ali nije elektrostatičke prirode, nego je prirode zemljotresa. Treba pogledati za taj dan jače zemljotrese. Gde je epicentar? To je vrlo poznata pojava. Kad je mnogo izraženije odnosi i zgrade i živote. I vrlo je vezano za zemljotres. Ima jedno pitanje vezano za zemljotres. Nema veze sa zemljotresom, nije bilo nigde zemljotresa. Osetljivost nije u okolini, ali jeste videli, more da bilo mirno. U oblasti Sredozemlje. Osetljivost mernih uređaja. Da. Koliki pomera je mogu da mere? Ma ljudi, ovo je bilo samo oko ostrva Hvar. Da je to bilo to što pričate, to bi ceo Jadran se zaljuljao. Znači, ovo je tačkasto kruga 50 km. Da li znate kako se prostiru talasi? Znam. Da li znate, da li možete tvrditi da na drugim delovima nije bio manji pomeraj, da tu došlo do lokalnog sabiranja talasa i da tu bio mnogo veći? Tada bi došlo do velike oluje. Nije bilo daška. Ne, nema veze s olujem. Pričamo o pomeraju mora. Talasi u moru.
Nema talasa, video si, mora, voda se podiže bez talasa. Nema talasa koje možeš da vidiš kao posljedice interakcije vetra sa vodom, ali može da bude talasa koji su usled zemljotresa koji su došli i usled oblika obale dobili sabiranje na tom mjestu. Onda bi došlo tsunami od 5-6 metara, od 10 metara, znači nema ničega. Čista gravitacijska anomalija. Ne. To prosto, vidi, da je tolika gravitacijska anomalija, došlo bi do kidanja kontinenta tu. Ne bi. Čekajte, kako? Ja hoću to. Na svodu se samo dogodio razlika potencijala, na svodu se samo dogodila tačka. Da li znate gde su vam... Dok se ona nije izjednačila. Kad se ona izjednačila, sve se vratilo u svoj stari položaj. Da li znate gde su raseljene u Hrvatskoj? Ne. Da li znate da ako bi bila takva gravitaciona, da tako kažem, interakcija koja je u stanju da digne tu vodu, na koliko ste rekli metara? 2 metra gore. 2 metra. Šta bi uradilo pa se vratilo? U roku od 5 minuta 2 metra gore, u roku od 5 minuta 2 metra dole. Šta bi uradilo sa zemljom? Da li bi uticalo i na zemlju? Bi, ali zemlja je teška. A da li bi takav uticalo na zemlju zbog same težine zemlje veći nego na vodu? Ne bi. Zemlja je kruta. Oho, uticaj bi bio jednak. Zbog težine zemlje bi bio veći. Naprezanje u toj zemlji bi dovelo do relaksacije na jednoj planini koja je tamo vrlo blizu. Dobro, a šta se onda dogodilo sa tom vodom? Zbog čega je otišla 2 metra gore? Jedino što može da bude u ovoj priči jeste da je fokusiran talas, dugotalasni, koji je jednostavno manje, da tako kažemo, manjeg intenziteta od ovih vetrom, ali u fazi otišao i sfokusirao se nazad. Nije nepoznata pojava. U Japanu u njihovoj verziji đavoljeg trougla su otkrili da dolazi do sabiranja talasa i do stvaranja super talasa koji je ekstremno veliki i koji razbija brodove tamo. Snimljene. Radarski snimljeno dozgo iz orbite. Možda, ne znam. Znači, poznati efekat javlja se, to je ono, kad se potrefi 5-6 stvari istovremeno. Znači, treba videti za taj dan otprilike u to vreme gde je bio jači zemljotres. Čak ne, možda ne u oblasti Jadrana, možda napolje. Sredozemlje. Znači, nije ništa neobjašnjivo. Bez da se manifestuje kao tsunami, jel? A kao tsunami zavisi od 1000 uslova. Ovo što smo videli, to je efekat malog fokusiranog tsunamija, mini. A veliki tsunami zahtjeva mnogo veliku energiju. Dobro, nećemo oduzimati pad kontinentalnih ploča. Nek ostane na tome, ne slažemo se. Znam da se ne slažemo, ali ja vam iznosim ono što je... Da ne dužimo. Nek da. Sledeći ovaj... Hajde, to sam baš teo da kažem, jer još malo pa ćemo svi dočekati zoru. Ja treba da idem i na pijacu.